Dosta tih igrača koji igraju sada u reprezentaciji su moji drugovi, što iz reprezentacije, čujem se s njima svaki dan. Ova Srbija je igrala jako dobro po meni i na rezultat. Nije toliko bila Lepošova igra u svakoj utakmici da ljudi uživaju, ali smo uvijek dolazili do rezultata koji je nama trebao. Tako da, samo tako nek nastave i doguraće daleko, jer ja mislim da na svjetskom prvenstvu nije bitno koliko se lepo igra, opet je mnogo bitan rezultat. Mislim da imamo dobru ekipu što se tiče igrača, kad se pogleda svi igraju u ozbiljno velikim klubovima, dosta mladih igrača koji možda dobiju sad tek šansu na svjetskom prvenstvu. Mislim da se dobro radilo, da su napravili jedan kvalitetan rezultat koji ne treba nikako osporavati i treba im dati vetar u leđa da pokušaju tamo da urade što bolje. Pa meni dosta jaka. Ja, što se Kosta Rike tiče, nešto posebno ne znam njihovu kvalitet, ali što se tiče Švajcarske i Brazila, Brazila posebno ne treba pričati o njima, dok Švajcarska je jedna ekipa koja već duži neki period igra kvalitetno, pravi kvalitetne rezultate i ako nisu neka futbalska nacija i zemlja, u zadnje vreme igraju jako dobro i nije ih lako pobediti. Svaki, ali po meni prvi uvek, prvi je jako bitan, bitno je kako se otvori svjetsko prvenstvo, jer ako se pobedi prva utakmica, mnogo je lakše u nastavku, ali opet ne odlučuje ni samo prva utakmica, 9 bodova i u opticaju, tako da pobedimo mi bilo koje dve, pa proćemo dalje. Po mom mišljenju, mnogo je ekipa, ali Nemce nikad ne bi otpisao kakvi god da su i taj Brazil koji je kod nas u grupi, mislim da je favorit. Pa sad ne znam po žrebu i po tome nisam to sve pratio, ali eto te dve koje sam sad spomenuo mogu da odigraju finale.